Dobro jutro svima, dragi naši. Gledate Šarenicu Radio Televizije Srbije i danas predstavljamo kandidate za pesmu za Euroviziju 27. i 29. su polufinala. 2. marta, tako? Biće veliko finale da vidimo ko ide u Malmö, u Švedsku, da predstavlja Srbiju na pesmi za Euroviziju. Danas nam pevaju Breskvica, Filari, Đorđi i Iva Lorenz. A sa nama će vrlo brzo biti najbolja košarkašica Srbije za 2023. po izboru novinara i Košarkaškog savjeza Srbije Aleksandra Crvendakić. Pa onda niz nastavlja. Idemo ovako. Folklor, planinarenje, pešačenje, jedno srednjovekovno utvrđenje, jedna posebna staza do priča o rakiji iz Nepriča. Dok se umorimo po ovim stazama, onda rakija na kraju. Ali pre priča, prvo pesma. Tako je. Mlađan Tošović i naš narodni ansambl pod upravom Siniše Vićentijević. I jedna sanja, jedno proleće. U kafani sedi do zore, ali čaša mi ne pomaže. U mom srcu uvek ostaće. I jedna sanja, jedno proleće. Sećaš li se sanja, da li možeš da se zagrliš? Sećaš li se sanja, da li možeš da zaboraviš? Poželiš li sanja, ako nekad da me zagrliš? Naše parkove gledam zaljubljene parove i osetih opet radost svu, da je sanja nekad bila tu. Odlazim po njene prozore i poželim da je dozove i osetih opet radost svu, kad je sanja nekad bila tu. Sećaš li se sanja, da li možeš da zaboraviš? Poželiš li sanja, ako nekad da me zaboraviš? Sećaš li se sanja, da li možeš da zaboraviš? Poželiš li sanja, ako nekad da me zagrliš? Ko želiš li sanja, ako nekad da me zagrliš? Lep početak ove nedelje. Naravno. I najavio si da nam najbolja dolazi u gost. Jesam. Rekao sam da dolazi najbolja košarkašica Srbije po izboru Košarkaškog saveza i novinara. Glasanje je bilo. Ne znam ko je sve glasao za nju, nisam pitao kolege. Kažu svi. Pa ali koji se bavi košarkom, imaju razne kandidate. Bogdan Bogdanović je u muškoj konkurenciji, a najbolju košarkašicu ste videli pre sekund. Aleksandra Crvendakić, dobro nam došla. Bolje vas našla. Jel voliš ovu domaćinsku atmosferu ovako? Naravno. Ja više volim ovo i osjećam se mnogo prijatnije u ovakvoj atmosferi. Pa hvala ti. Hvala ti. Loznica rodom, je li tako? Jest. Da li znaš da je na našem karavanu, a čak mislim i 2023. pošto si ti najbolja košarkašica, naša najgledanija emisija je bila upravo iz Loznice. Iz koje škole? Gde smo bili? Bili smo ispred crkve zapravo, ali su nam bili gosti. Gosti škole, verovatno tvoje. Vuk Karadžić. Vuk Karadžić, to je moja škola. Tvoja škola? Jeste. Pa bravo. Najbolji i najbolja. Ja sam inače lokal patriota, tako da meni je Loznica... Jel stigneš da odeš i do Loznice i do Beograda? Jeste, ja
Volim da odem u Loznicu. Loznica je meni onako moje neko utočište. Tamo je moja porodica i naravno se uvijek najlepše osjećam tamo. Da. Koliko se uopšte ima vremena, Aleksandra? Znamo malo, kako žive profesionalni sportisti. Jako malo, baš zbog toga. Mislim da zbog toga ja uvijek trčim kuće, mi nedostaje to. Tako da, jako malo vremena, ali to malo vremena što imamo nekako volim da iskoristim sa uvek porodicom. Tamo. Jest, čestitamo na nagradi. Još jedna u nizu. Ovoga puta je jedna neobična situacija za tebe. Jer si bila u Asvelu, pa si u Šopronu. Rekla si za Šopron da je maltene druga kuća tvoja. Jeste, jeste. Šopron je, da ne kažem, kao Loznica. Da, nekako to mi je valjda prvi moj profesionalni ugovor tamo. I provela sam 6 godina i nekako ja sam odrasla i košarkaški i ovako kao čovek uz te ljude tamo. I sad kako sam se vratila tamo, osjetila sam se stvarno kao kod kuće. I nekako to, tu neko poštovanje koje ja imam i prema njima i oni prema meni i ljubav koju ja primam tamo, to je nešto meni mnogo, što mnogo znači. Mislim da svakom sportu znači kad ima mesto gde može da se vrati. Da, koliko znam od kolega, kad je taj izbor za najbolje košarkaše i košarkašicu, to je malo onako pipava situacija, jer ne gledaju svi statistiku, znaš. Gledaju prvo i odnos prema i reprezentaciji, prema klubu i kako je ko ličnost i na taj način se bira, pa mislim da nije samo jedan u jedan, već tri u jedan. Nisu samo koševi, već jednostavno da vidimo ko je kakav čovek i ko je kakav žena ili igrač, kako god. Koliko znači nagrada to? Mislim da ne moram da pitam. Prvo, hvala na ovo što ste rekli. To mi mnogo znači jer nekako smatram da je stvarno to, mi kao košarkašice, da kažemo, mi nismo samo košarkašice, moramo gledamo cijelu tu sliku, tu neku požrtvovanost i sve što ulazi u to igranje za reprezentaciju. Tako da, mnogo mi znači u smislu nekako da je došla u pravom momentu zbog mojih nekih trenutnih povreda, ali naravno da su mi draže mnogo medalje koje osvajamo zajedno i koje možemo da podelimo, da podelimo tu neku našu sreću i radost. A onda u klubu imamo svako za sebe. Da, onda kao družimo se reprezentacija, ali kad se imamo na terenu za drugi klub. Ne može da se poredi, to sam pričala mnogo puta. Svako od nas ima te titule sa klubom i kupove i razne medalje, ali prosto to sa reprezentacijom je... Nije to ta sreća. Nije. I prosto mislim da to nekako mi pamtimo i mislim da ljudi to prepoznaju kod nas, košarkašica, koliko mi volimo da igramo za reprezentaciju. Sigurno. Pa ništa, da nastavimo sad ovim tragom reprezentacije. Tema na temama kvalifikacije za olimpijske igre. Tebi prvo oboje, a sigurno ovdje i ceo studiju, želimo da se što pre oporaviš. Hvala. I sad je ono pitanje, možemo li u 3 reprezentacije u grupi? Naravno. Moramo. Jeste, moramo. Mislim da je to svakako velika stvar jer mi smo već 2 godine za redom u timu, to je u olimpijskom timu Srbije. I mislim da je biti treći put, to je ogroman ciklus. Mislim, olimpijade svake 4. godine, tako da uzmemo faktički to je koliko, 12 godina u kontinuitetu. Mislim da bi to bila ogromna stvar za ženski sport, za žensku košarku. Ja zaista verujem da li bila ja ili ne. Ja zaista verujem u te devojke i u ceo naš tim i mislim da zaslužuju mnogo, mnogo, mnogo neke podrške od svih i da se, da kažemo, to što se već prepoznao, da se nastavi samo taj kontinuitet. Ali ja bih nekako da mi ne računamo uopšte na tu priču i da ne bude i da bude tiho. Vi se uvijek nekako vratite sa medaljom i sa uspehom, a da odete kao daš, otišle su. Da, da nas bude 20 ispraći ne valja. Da nas je 5, to je dovoljno sasvim. To je dobar znak. To je dobar znak da će biti neki uspeh. Nemačka, Brazil koji je domaćin tog dela kvalifikacija i Australija. Izuzetno dobre ekipe. Sve zavisi ko će u kakvom sastavu doći. Među 3 mora da bude Srbija da bi se kvalifikovala u olimpijske igre. Znači jedna pobjeda minimum, pa i ostale zavisi od rezultata. Težak ispit za Marinu Maljković i naše devojke. Uvek konkurencija žestoka. Jeste i baš zato što je olimpijada, tu prosto nema, da kažemo, nekih lakših utakmica, lakših ekipa, tako da same kvalifikacije, mislim da svaka ekipa dolazi tamo spremna i fokusirana samo na to. Ali naša grupa jeste jaka, ali sve te ekipe, mi smo igrali protiv njih i znamo prilike svaki stil igre kako ko igra, jer to su totalno drugačiji, jedan evropski, Australija, Brazil, drugačiji stilovi igre.
ali sve te ekipe, mi smo igrali s njima i pobeđivali. Tako da nema razloga da budemo, ne znam, ili uplašeni ili možda da ne znamo šta nas očekuje. Koje god devojke budu u sastavu našem, naravno. Apsolutno, apsolutno. To je, zna se kod Marine kakav je. Nema opuštanja. Nema opuštanja, da. Mora da bude drill. Jeste, jeste. Tako da nema to šta mislim da je to. I to jeste naš najveći plus, što mi ne gledamo druge, gledamo sebe. Kakvi smo mi, tu držimo neku našu snagu. Tako da ja zaista verujem koji god sastav da bude, da će to biti isti mentalitet, isti fokus. Tako da je... Ono, 100%, što se kaže. Jeste. Mi ti želimo da igraš, ali ako se slučajno to ne dogodi, onda ti želimo da što pre prođu bolovi, da se oporaviš, a navijat ćemo zajedno. To znaš, to obećavam. Sigurno. Ja da iskoristim priliku, kažem, Radio Televizija Srbije u februaru prenosi i kvalifikacije za odlazak na olimpijske igre što se tiče košarkašica. To je 8. do 11. februara, a onda krajem februara, 26. 29. 27. 28. tako, saznat ćete već, tu su kvalifikacije muškaraca za evropsko prvenstvo. To će RTS takođe prenositi. Što pre da se oporaviš, pa da zaigraš i za bilo koji klub, ali i za reprezentaciju. Hvala vam puno. Hvala puno. I uvek si dobrodošla u Šarenu. Hvala, to mi je drago. Pozdrav za Loznicu. Tako je, naravno. Hvala puno. Ja sad jedan vez, može? Spasovdanski. Spasovdanski vez, kulturno-umetničko društvo, naši prijatelji iz Drenovca. Thank you.
Mi smo ocijenili ovo kao vrhunsko. Jesmo. I moram ti kažem da su naše kolege s kamerama dobro ispratili ovo, da ih pohvalimo jedan put u ovoj godini. Hteo sam da kažem, jasno mi je kad kulturno-umetničko društvo organizuje neku predstavu, neki nastup, skup folklora, koncert, ali da organizuje izložbu fotografija. E, to mora da da neki poseban... Složit ćeš se da su ovi koraci, koreografije, uopšte naše folklorno nasleđe za amanet. Da. Pa se tako zove jedna izložba. Jesi zove, dobro. Aleksandar Mihajlović, predsjednik KUD-a Spasovdanski vez. Naravno, pozdrav za Drenovaca, pozdrav i za Paraćin. Vlado, dobar dan i dobrodošli. Vlada Vučković, direktor turističke organizacije Paraćina. E, prvo ćemo na izložbu koja je obišla mnogo gradova u Srbiji i sad nas čeka sve u Zavičajnom muzeju Paraćina. Tako, izložba Amanet, izložba fotografija velikog formata. 27 fotografija u postavci i na njima su sve ono što čini jedno kulturno nasljeđe Srbije, Srba, od tradicije, slave, običaja, porodice i nekih, da kažem, malo i skrivenih simboličnih stvari, ali sve ono što nas negde kao jedan narod čini. Fotografije su bile izložene u nekoliko gradova u Srbiji. Obišle su Užice, Boljevac, Topolu. Premijera je bila kod nas u Drenovcu i sad je u Zavičajnom muzeju izložba u Paraćinu. I informacija koliko ljudi je videlo do sada ove fotografije, za koje su zaista sjajne? Ja sam računao negde grubo skoro 10.000 ljudi. Šta je specifično? Ove fotografije prate nas na svim koncertima, tako da popunjavamo holove, pozorišta, scena i tako dalje, otvorene, zatvorene scene. Uvek su sa nama fotografije. To je nešto što nas prati. Prelepo. Ovo je zapravo istorija KUD-a u fotografijama, odnosno u slikama. Čija je ideja bila, Aco? Ja sam negde autor tema i postavki sa umetničkim rukovodiocem našeg ansambla, a Ivan Radosavljević Šume, poznati fotograf iz našeg kraja, je ovo onako verno preneo. Vidite i nazive fotografija. Iza svakog naziva se krije cijela jedna priča o fotografiji, zašto se baš tako zove. Nasleđe, odraz. Nasleđe, odraz, stub, tegoba, vera, slava i tako dalje. Tako da, eto, igrali smo se na taj način i doneli jednu zaista ozbiljnu priču i simbolično naziv Amanet, zato što zaista želimo da iza nas ostane nešto što će biti Amanet nekim novim generacijama. Sigurno, kao što je jedna staza takođe u Amanet nekim novim pešačkim generacijama. Da. Zašto, Vlado? Pa zašto? Zbog mnogo razloga. Znači, prvenstveno, eto, staza je veoma živopisna i pešači se kanjonom reke Crnice, gde jednostavno u gornjem toku reke, na nekih 7 km od izvora, ljudi koji pešače, a znači od 4 godine uzrasta, pa malte imali smo najstarijeg, recimo, učesnika sa 90 godina, koji je pešačio, mogu da piju vodu iz reke. Postoje mesto u Srbiji gde se vode pije iz reke. Bravo. Gde je tačno to mesto? Hajde da ovaj se još preciznije lociramo. To je gornji tok kanjona reke Crnice. Staza se zove, znači, staza Petruških monaha. I ima veoma bogato kulturno nasljeđe. U kanjonu Crnice od jednog izvora u Sisvecu, pa negde do podne utvrđenja Petrus, evidentirano je nekih 11 crkava i manastira iz srednjeg veka. Tako da ta staza je u okolini sela Zabrega. I imamo, kažem, puno tih nekih pećina, isposnica, puno nekih biljnih vrsta zaštićenih, zatim životinskih. I ono što je interesantno ljudima kada dođu da pešače, mahom se odmori pored nekog lokaliteta. Mi ispričamo tim nekim narodnim legendama, predanjima, istorijskim izvorima i organizujemo doručak, ručak, kafu u prirodi, recimo, gde postoje mesta da možete popijete kafu, da izvijete patike, da hladite noge u reci. I u toku letnjih meseci, pauza sat vremena da se osvežite. U ladnoj Crnici? Nije hladno. Nekih 14 do 17 stepeni, kad je ovako temperatura na polju preko 35, Crnica je odlična za osveženje. Da, sladi čovjek. Pored toga što smo pomenuli direktor turističke organizacije, ja kažem sad je ovo najbolji primjer šta direktor radi i šta direktor zna i da je bolji od turističkog i vodiča. Međutim, vi ste igrali i folklor, je li tako? Da, folklor je neka moja, da kažem, ljubav velika. Već
pune 42 godine igram folklor. Znači, od sedmog razdela, kao ova dečica ovde. I ono, kad vam to jednom, kako da kažem, evo, ja sad gledam kako ova deca igraju, meni srce. Je li igra srce? Pa igra srce, evo, verujte mi. Znači, i meni, verujte mi. Da, kad vam jednom to uđe, kako da kažem, u krvu srce, onda to do kraja života. I, bravo. Znači, i sada igram folklor, mada nemam vremena, ali volim da zaigram i recimo sa nekom grupom momaka i devojaka gde sam bio koreograf u Kudu kod mene u selu, ali i sa grupom rekreativaca u nekim drugim društvima u okolini Paraćina. Tako da to je znači, jedna velika ljubav, da kažem, koju čovek kad jednom zavoli, onda voli do kraja života. Da. Aleksandra, vi ste napomenuli da fotografije putuju sa vama kao deo postavke gde nastupate. Da li postoji neka varijanta, će biti neka izložba ili, kako to kaže, samostalno i gde, otprilike i kada? Pobrojao sam određeni broj gradova gde je izložba već bila. Trenutno je u Paraćinu. Mi imamo najave za još neke gradove. Biće u ovoj godini u našoj novoj umetničkoj sezoni koja se negde zove Bedem. Dobro. Mi smo simbolično dali naziv i ovoj godini. Svaka godina ima drugačiji naziv. Ove godine Bedem zato što zaista želimo da kulturom, tradicijom i nekim malo drugačijim pristupom i donošenjem narodne igre, tradicije i kulture zaista budemo Bedem tih vrednosti u našoj zemlji. Da. Divno. Čuvamo mi zajedno taj Bedem nasleđa. Hvala vam. Hvala vam na gostovanju. E, sledeća numera posebna. Nije najmlađi, ali je među najmlađim članovima našeg narodnog ansambla. Oni su Bedem muzike. I verujte mi, preko 50 godina, 60 godina od kad se prvi put pojavio na televiziji, preko 50 godina druguje sa harmonikom. Da? Naš Vlada Todosijević i jedno bugarsko oro na harmonici. Thank you.
Ej, Vlado, nemogući ste. Izmamili ste mu osmeh na kraju. Ovo je bilo dobro, ovo je bilo dobro. Vlado, hvala. Siniša, hvala, momci, hvala također. Nemogući su. Toliko priča o njima bi moglo da se napiše. Priča, da. Ali ja kad sam bio mali, bile su popularne priče iz Nepričave. Jesu, na RTS-u, na televiziji Beograd. A ovoga puta iz Nepričave šta? Ovoga puta iz Nepričave tradicija porodica šljive i rakija. I vazda, gazda i brazda. I gazda Stefan. Stefane, dobar dan, dobro nam došao. Dobar dan, hvala nam. Jel ovaj se uklapa ova najava? U potpunosti. Sa pričama iz Nepričave? U potpunosti, da. Ali hajmo onda da se vratimo na serijal. Opravde nas da nismo ludaci što smo dali ovakvu najavu, molim te. Ne, apsolutno. Ali je kuća u Nepričavi. Tako je, tako je. I manje i kuće su stari više od 120 godina. Tu je pradeda još pravio svoju rakiju i živeo je tu. Od tada imamo tu zemlju i odlučili smo da barem delom nastavimo tradiciju kao hobi. Dobro. Šljiva? Šljiva je u pitanju, da. Dobro. Šta imate? Imali ste zasad? Evo sad gledamo te fotografije, gde se manje tačno nalazi? U Nepričavi, blizu Valjeva, veliki šljivik imamo. Pre 15 godina smo posadili šljive. Tada krenuli. Tako je, da. To je trebalo bude hobi. U jednom trenutku je bila robija. Robija. Ali nastavilo je da bude hobi, da. I eto, ovo je negde rezultat tog hobija. Zapravo sama rakija i plod šljive kao tako. E, ali zašto ovaj kažu prva srpska dizajnerska rakija? To je ono što je drugačije. Mislim da ambalaža dosta, da kažem, govori u prilog tome. Ja sam dizajner, pa je to neka interna šala. Zato što je bilo mnogo lepše, eto, bar upakovati i unificirati različite ukuse rakija i različite tipove rakija po etiketama i sa različitim imenima. Deluje onako svaka nam flaša liči, međutim, ovo je tvojih ruku delo, tako, tvoj dizajn. U potpunosti. Da, jedinstveno, znači. Da. E, sad opravda je ono što sam rekao, vazda, gazda i brazda. Tako. Molim te, objasni gori. Pa nema neke pretarano velike priče oko toga, ali je to jednostavno lepe su stare srpske reči koje su iskorišćene vazda onako kao vazda znači uvek u svakom trenutku, kao što i rakija može se pije umereno uvek u svakom trenutku. Ove dve iskreno su se rimovale, pa je glavni razlog zašto su one... I dobro zvuče. Ali se sve uklapa u ovaj priču porodičnog nasleđa i rekli smo hobi više nego ona komercijalna priča. Upravo hobi koji bismo voleli da možda jednog dana postane i nešto drugo. Jel svaki gazda ovaj u Srbiji mora da zna da napravi dobru rakiju? Pa ne mora. I da je umereno popije. Ne mora ako ga nije sramota. Da. Ako ga nije sramota. To. Ili ako ima dobro komšija da kaže neće da se petljam što neko tako, bolje zna od mene. Dođi komšu na rakiju. Evo je kuća. Gledam upravo ovu kuću koju si pričao i manju staro 120 godina. Samo mi objasni boje. Različite su, vidim, ova bela, žuta i tamnija rakija, da tako nazovem ja laički. Pa u pitanju su šljive. Ova je bila u buretu. Aha. Ova nije bila u buretu, isto su stare, 3 godine. A ova crvena skoro? Dodata aronija, da, i postoje same bobice aronije i u boci. U samoj boci, da. Tako je, pa to najviše opravdava njenu boju. Znači, već si počeo da se igraš sa nekim kombinacijama. Pa sve posmatram kao neku igru, pa između ostalog i ovih. Je li u planu još neka nova mešavina? Tako je, da. Imamo ideju da napravimo još nekoliko napitaka od nekih drugih voćki, ali o tom potom. Ne pričava je za te ostale stvari. Još uvek je ne pričava. Nećemo još da otkrijemo. Pričat ćemo kad bude vreme. Ti, slobodno. Videli smo na ovim slikama i neke životinje. Jel se samo bavite proizvodnjom rakije ili još nešto drugo? Ima stočarstva ili... To je hobi ostatku porodice koji takođe živi blizu Nepričave. A kad ste pomenuli životinje, imamo i ovde 3 različite životinje. One nas najviše zanimaju. Tako je, da. One su sa razlogom tu stavljene. U pitanju su fazan, srndać i zec. To su slike na flašama. Samo tako je, da, ilustracije na flašama. I stavljene su zato što su to negde moja najranija sećanja na odlazak kod babe i dede kada sam bio mali, jer te 3 životinje sam konstantno viđao. Ima ih još, ali ću ih ostaviti za neka naredna voća i neke naredne rakije. I moraš pa divna priča, stvar. Neko pita za fazana, ti kaže letit ćete kao fazan kad popijete u rakiju. Otrčat ćete kao srdaće. Ovo za zeca, nebitno, samo popij. Da, apsolutno se slažem sa vama. Ali ovako bajkovito zvuči. Da, od detinjstva i nekih prvih asocijacija upravo u kući bake i deke do evo neke samo tvoje priče. Upravo tako. Divno. Hvala ti puno, Stefane. Pozdrav za Nepričavu. Hvala. I kad bude još zabavnih priča iz Nepričave, znaš gde ćeš prvo da ih izgledaš. Nema nikakvih problema. Hvala. Želja da ti ovi hobi prerastaju u biznis, znaš. Tako je. I da čuvaš srndaće, fazane i zečeve, ako ih još ima na imanju. Hvala. Pozdrav za cijelu porodicu. Sad smo videli dizajniranu rakiju. To je jedna vrsta umetnosti dizajnirati bocu, a sad hoćemo preći na neku drugu umetnost. Na malo vina. Da, ovaj sa rakije. Pređemo na umetnost i vino. Možemo. Jednu tradicionalnu izložbu i na Biserku Petrović, koja nam je stigla. Dobar dan, dobro nam došla.
Ovo, vidiš kako se kod nas sve samo slaže. Pa da. I to je umetnost, složite se. Yes. Deo te kolekcije i deo slika ima tu i nekih nagrađivanih, je li tako, da. U našem studiju danas, upravo sa izložbe koja se zove Umetnost i vino. To je nešto, da. Biserka, što je najsvežije kod tebe. Da. Pa to je tradicionalna izložba koja se održava na Oplencu. Jako je lepo, znate kako je lepo mesto, verovatno, ali tu postoji jedna galerija i svake godine se dešava jedna prelepa izložba, moram da kažem, koja okuplja fenomenalne umetnike. Bila mi je čast što su me pozvali da sa njima izlažem. Ja sam poslednje 3 godine radila film Seljani. To moram da pomenem. Jako sam malo svojih slika radila, ali zahvaljujući ovoj izložbi morala sam da se potrudim da radim i svoje, zato što za svoje nisam imala vremena. O filmu ćemo nešto kasnije, nego hoćemo da krenemo. Šta ste htjeli? Izvinite, prekinuo sam vas. Pa, ja sam htio da krenemo o Italiji, o Firenciji. Ja ne znam šta želim. Ajmo još od Preseljana. Još od Preseljana. Seljana ćemo posle da vidimo, zato što imamo insert. Koliko godina u Italiji? 10 godina. 10 godina. I onda si rekla, neću više, idem sad u Srbiju samo da slikam. Da. Međutim, jedan poziv se desio. Da, onda sam otišla u Poljsku da slikam sa ljubavlju Vincent. To je animirani film koji je rađen uljem na platnu. To je jedinstven slučaj, prvi u istoriji svetske kinematografije, da je film kompletno oslikan ljudskom rukom. Znači, vidite živu sliku koja oživljava pred vama i meni je to bilo fascinantno iskustvo. Nisam mogla to da odbijem. Mislila sam stvarno ću da ostanem kad sam rešila, ali sam odmah otišla, a posle tog filma jesam samo slikala, da, što mi sad nedostaje. Ta želja je ovaj ostvaren. Da, ali onda smo počeli da radimo Seljane i poslije... Sad smo videli upravo te detalje. Da, izgleda. Slušamo vas. 3 godine smo radili taj drugi u istoriji animirani film ljudskom rukom, što je stvarno bilo nemoguće izvesti u stvari. To je sad istorijska činjenica samo zato što je bilo nemoguće da se dugometražni film oslika, jer je mnogo posla. Kako? Za jednu... Kao što se radi, pa, naprimjer, za ovaj film trebalo nam je 5 sati jednom slikaru, kojih je bilo 100 u 4 studija. 100 slikara, jedan frame, to je jedan, znači, 24. deo sekunde, slika 5 sati. E sad, tu je bilo, naravno, dorađivanja. Nismo slikali baš 24 slike. To za... se htio da kažem. Ne, radili bismo 15 godina. Da. Ti si vodila naš tim. Mi bismo rado slikali još 15 godina. Ne bi neko imao razumevanja za toliko dug period snimanja filma. Ne bi niko izdržao to finansijski. Pitala Ana, vi ste da, vodila si naš tim. Imala si zapravo nekoliko funkcija i zadataka. Pa da, pošto sam radila prethodni film i predložila sam režiseru da bi bilo lepo da se radi u Srbiji. To bi bila moja želja da se ovde radi nešto, da ljudi ne moraju, da Srbi umetnici kojih imamo baš dosta kvalitetnih ne moraju da idu negde kao što sam ja išla radi novih iskustava, da vide malo svet kako radi neke stvari umetnosti i da za to iskustvo ne moraju da idu napolje. I ja sam to predložila samo režiseru i nisam stvarno mislila da će oni da dođu. Međutim, došli su, našli su ovde produkciju Digital Craft i sa njima su napravili dogovor i koprodukciju i tako smo uradili film 4 zemlje, nismo samo mi i Poljska. Da li kako to zvuči? Radiš, pa slikam neki film. Evo, da, niko mi ne veruje. Da. Zaista je interesantno. I uvek moram nešto da objašnjam. Pa ja jedino što mogu da kažem je to da je slika koju vidite, na primjer, vidite ulje na platnu i vidite da to slika sa svom materijom koju posjeduje, potezi četkice se vide, način bukvalno povlačenja poteza se vide na slici, ako se malo udubljujete, to je nemoguće izvesti kompjuterom ili bilo kojim programom, veštačkom inteligencijom, i to smo probali, nikada ne može, bar za sad. Ne izgleda ovako kako izgleda. Ne. Ne može da imitira ljudsku neposrednost i ne može da imitira ljudsku onu pogrešku koja je u stvari dobra. Da, to što nije pogreška koja nije pogreška, ne znam kako da objasnim, neposrednost, ja improvizaciju. Ja grešim, ona ne greši, tako da mi to dobro znam. Ali je sve jedna velika iluzija. Sve jedna velika iluzija. Sve jedna velika iluzija i ovo je deo upravo ciklusa koji se tako zove. Vi ste stvarno umetnici, moram da priznam kako to lepo umetnički. Kako kliza sve. Da, iluzije su moje slike, jedan ciklus koji sam radila posle Vincenta. Bila sam oduševljena samim tim iskustvom da slika
može da bude kao film. Jer mislim da je umetnost, odavno imam tu ideju, samo nisam znala da će da mi se ostvari, ta ideja da umetnost mora da objedini sve umetnosti praktično ili skoro sve. Film objedinjuje sve osim uljane slike, osim slike uljem, ljudskom rukom. Ovi filmovi, ova dva koje smo radili, su objedinili i to. I to mi je bilo baš, evo... Pun krug. Da. Baš su pokretne. I posle onog prvog filma, S ljubavlju, Vincent, ja sam imala toliko želju da napravim svoj film. I ostvarila sam i to. Dobila sam poziv za Gloart, jednu rezidenciju u Belgiji, umetničku rezidencu, najbolju na svetu. Imaju ogroman park sa skulpturama i slikama na otvorenom. To je jedino mesto, jedina kolekcija u stvari koja moje slike drži na otvorenom sa slike od 2 metra koje su zaštićene. Ali dobro, sad nije to zaštićeno od atmosferskih prilika. To kod nas još uvek nisam videla. Ali nije to poenta, nego poenta da su mi oni ponudili stvarno da uradim svoj film. Ali ja svojom rukom da naslikam film ne mogu, naravno, ništa dugačko. Ali 10 sekundi sam mogla i napravila sam u stilu iluzija. To koga zanima može da nađe na mom websajtu kako izgleda i šta sam htjela da kažem. U principu napravila sam storyboard, sarađivala sam sa glumcima iz Lazarevačkog Puls teatra i oni su odglumili šta sam ja želela. Htjela sam da obradim tu neku temu koja me večno inspiriše, ljudske emocije i promjena tokom vremena, kako se čovjek menja, šta misli sad, šta je mislio juče ili pre 10 godina. Ne, to ne može veštačka inteligencija da uhvati. Ne. Uglavnom, za tu ideju sam tada uradila neki storyboard. Ja volim te kontraste i načine kako se u stvari sve prožima. Kako je i crno i belo, ništa nije crno-belo isključivo, nego sve su neke nijanse sivog. Uglavnom, to sam uradila kao neki storyboard sa glumcima, fotografije, i po njima sam uradila te slike koje ste prikazali. I u istoj priči je bila i ta kratka animacija za koliko god je kratka, mnogo mi je draga, zato što sam uradila nešto svoje. I to je to. Tu seriju sam između 2 filma radila i sada sam na prekretnici posle ovog filma i to je sad... Dobro, imamo vremena do Oplenca. Da. Oplenac važi ove godine, tako da meni je drago što sam ostala koliko toliko da slikam. U junu se izložba svake godine održava u Vinogradarevoj kući. Biće i ove godine. I stvarno su fenomenalni umetnici i pozivam sve gledalce, kao i vas, naravno, da posete, jer stvarno je fenomenalno iskustvo, ne samo za slike. Za sva čula. Da. Hvala ti mnogo što si danas bila. Hvala vama puno. Hvala puno. E, ko će još danas da bude sa nama? Mi ćemo kao preklopljena slika da se preklopimo sad na drugu stranu, pa da kažemo za nekih 6 minuta. Breskvica, Filari, zatim Đorđi i Iva Lorenz. Predstavljamo kandidate za pesmu za Evroviziju. Nova 4 kandidata danas u Šaljenici. Tako je, 27. i 29. februara 2 polufinalne večeri, veliko finale 2. marta. A mi ćemo danas i o jednoj nevaljaloj princezi, to u Pužu. Uskoro sa nama Marko Jovičić, reditelj i glumci, Stojan Đorđević i Nikola Dragašić. Kad si rekla da je finale pesme za Evroviziju? 2. marta. Zašto je taj datum bitan za sve? Zato što je to Slobodane divan dan. To je divan dan. 6 godina Šaljenice od kad nas dvoje radimo ovoj emisiju, ali to je već priča za 2. mart. Tako je, pre svih tih priča. Reklame. I dalje gledate Šaljenicu Radio Televizije Srbije. Rekli smo da danas predstavljamo nove kandidate za pesmu za Evroviziju i ponovit ćemo onda. Ne zaboravite, 27. i 29. februara, prestupna godina, 2 polufinala. Finale? Veliko finale 2. marta. Ove godine 28 pesama bori se za Malme. I pevači koji zavrednjuju vašu pažnju, mlađe, srednje i starije publike, svako na svoj način. Međutim, nju vole, jer ona ima ime Breskvica. I onda svi kažu da vole Breskvicu. Jedna od omiljenih, sigurno. Dobro nam došla, Anđela. Hvala puno. Jesi li ti spremna? Ovo je prvi put. Prvi put, da. Za PZ. Nadam se da sam spremna. Iskreno, imam ogromnu tremu, ali potrudit ću se da ću sve od sebe. Pesma u nekom tvom maniru ili je namenski pisana za pesmu za Euroviziju? Pa u mom maniru jeste u smislu onoga što ja volim da pevam i ono što ja slušam, ali svakako nije ono što sam do sada izbacivala. A pesmu radila Generacija Z, moji drugari iz Generacije Z, tako da zajedno smo radili na njoj. Znači, ovi mlađi će se naći u njoj. A mi matori? Svi će se pronaći. Svi će se pronaći, dobro. Svi će se pronaći. Kako je to Gnezdo Orlovo? Kako bi opisala svoju pesmu? Pa, generalno pesmu bih opisala kao jednu borbu između dobrog i između zla.
sama pesma ima te neki osjećaj kao borbe tokom cele pesme. Baš sam gledala i neke reakcije ljudi i svi su rekli da su osetili to. Tako da eto, ja bih ukratko rekla samo borba između dobrog i zla i da je dobro uvek pobedi na kraju. Orlovska borba. Orlovska borba. Boga mi, tvoje gnezdo ima dosta pratilaca. Ti imaš dosta pratilaca sa svim društvenim mrežama i to će biti jedna armija fanova koja će glasati. Jedna vojska, bukvalno. Da. Ali očekuju tebe sigurno kvalitetnu pesmu. Pa ja ću se maksimalno potruditi da im dam ono što očekujem. Dobro. Kad nastupaš? Prvo polufinale ili drugo prvo, i pod kojim brojem? Ja sam osma po redu, što je moj srećan broj. Da. A ono što sam jutro saznala jeste da je prošlogodišnji predstavnik isto bio osmi, tako da... Ajde, vidjet ćemo šta je u tom broju osam. Ima malo i do tebe, da znaš, nije samo do broja. Cena je tvoja. I srećno bi bilo u ime ekipe Srednice. Tako je. A mi ćemo da napomenemo pesme za Euroviziju. Naravno, direktan prenos na Radio Televiziji Srbije od 27. i 29. 32. marta je finale. Breskvica za vas u Šarenici. Hvala, Breskvice. Ja mogu da te pitam nešto? Mene? Da. Izvoli. Ko je ta žena? Ko je ta žena? Ne znam odgovor, možda neko zna, ali ovaj momak bi sad, pošto je drugi put na pesmi za Euroviziju, mogao da kaže ovim mlađima, e, polako, ja ću da vam objasnim što sve treba da radite, kako da se ponašate, već imam iskustvo od prošle godine. Pilari će da vam objasni i ko je ta žena i kako je bilo prošla godina. Verovatno je bilo fantastično, čim si odlučio ponovo da dođeš. Dobar dan. Dobrodošao. Hvala vam eto na pozivu. Ja se uvek radujem da se vratim ovde kod vas i eto, s obzirom da je prošle godine bilo jako lepo iskustvo, ja sam odlučio da se prijavim ponovo. Hoće znati sad, značiti sad, znaš šta te tačno čeka? Značiće, sada je mnogo lakše kad su u pitanju te neke tehničke stvari, ali sad kada je u pitanju pritisak i eto, ta strana toga svega je malo teže. A to uvek postoji? Uvek postoji, jeste. Ja sam svakako ove godine nekako bez ikakvih očekivanja ušao u sve ovo. Nisam čak ni planirao, tako nekako se stvarno slučajno desilo i spontano. Tako da vidjet ćemo. Ko je ta žena? Pesma. Pesma, tako je. To je pitanje koje generalno da zanima ljude. Koja je tematika tog teksta i stvarno ko je ta žena? Ja ovde u ovom tekstu pevam zapravo svojoj ženskoj strani. To se uglavnom ljudi protumače i možda
pokušavaju da ograniče ovaj tekst i ovu tematiku na određenu populaciju ljudi, što i nije slučaj, ali se može se protumačiti. Ovo je jednostavno odnos muške i ženske energije u svakom živom biću i svako od nas ima i tu mušku i žensku stranu i ja pevam u ovom tekstu o tome kako je lepo zapravo prihvatiti i osvestiti obe svoje strane. Ali svako će doživjeti pesmu na svoj način, kao kad gledaju sliku, svako ima ideju, tako i za muziku isto priča. Naravno, ja zbog toga i ne volim toliko da pričam o tekstu, više volim da publika to doživi na svoj način, ali eto, ovo može da bude neke ono što... Neki lep uvod. Ko je radio pesmu? Pesma je radio Nikola Kirćanski, Kej i Ajzi. Oni su pisali muziku i Kej je pisao i muziku i tekst, tako da... Eto, ove godine drugačija ekipa. I nešto onako da podelimo iz prošlogodišnjeg tvojeg odstovanja. Sad Breskica ulazi i kaže, rekao mi je Filari da je toplo. Prošli put se znojio, bilo je pakleno studiju. Prošli godin, zato sam ove godine u providnoj. I sad je bolje. I sad je bolje kod nas. Uvodeno i tako da je mnogo lakše. Prvo, drugo polufinale, koji broj? Prvo polufinale, broj 7. Broj 7. 27. februar, izvini, broj 7. Taj mikrofon ostaje tu, tvoj te čeka na sceni. Izvoli da te čuje. Prvo polufinale, znači Filari, redni broj 7, 27. Od kad sam te sreo, nisam te hteo, moja si druga strana. Zemlji je nebo, odavno reklo, kako se čuva tajna. Svako je jednom bar dete bio, što ne zna šta će sa suzama, što mi te mreze i što sam te krio zbog prokletih dušmana. Ove oluje, ne dam da sruše me, samo neko čiste put. Kao da vrištim, ali pod vodom, ko će me čuti, svet je glup. Ko je ta žena, kao da ne znam, zašto me stalno prati, nikom je ne dam, sve mi je lepša, ode pa mi se vrati. Da priznam to, da li sam kriv ili kriva, svima u inat, svetlo i prizma, u meni je borba, kataklizma. Ove oluje, ne dam da sruše me, samo neko čiste put. Kao da vrištim, ali pod vodom, ko će me čuti, svet je glup. Ko je ta žena, kao da ne znam, zašto me stalno prati, nikom je ne dam, sve mi je lepša. Pa mi se vrati. Ko je žena, kao da ne znam, zašto mi stalo prati. Niko mi ne zna, sve mi je lepša, ode pa mi se vrati. Sam to ja. Ko je ta žena, sve mi je lepša. Ko je ta žena, nisam i jesam. Da sam to ja. Razni žanrovi, mnogo toga vas očekuje na pesmi za Euroviziju. Nismo saznali ko je ta žena, nismo. Ali sad nas on vodi u Luna Park. Da, i kad sam pokušavao, kažem, ok, Filari bio prošle godine, Ivo Loden, znam ko je bila na Pevala u Šrenici, da vidim koji su ostali kandidati, Đorđi. Toliko da je Đorđi na netu. Đorđi kaže i piše i ovako, i pevač, i maneken, i voditelj. Svira gitaru. I ja rekao, šta je sad 3 u 1, 4 u 1, 5 u 1, međutim jednostavno Đorđi. Pa pravi Luna Park. Dobro nam došao. Drago mi je da sam ovde, prvi put u Šarenici, legendarna emisija. Hvala vam najlepše što mi imate kao. Vidiš kako se postaje Dedo Van Gogh Šarenice. Uđeš kao što je odlična emisija. Prvo se pohvali pa onda. Domaćini, da. Đorđi, prvi put si na pesmi za Euroviziju. Tako je. Odakle ideja? Ko te naterao? Sam si odlučio? Nije me niko naterao. Zapravo, iz firme IDJ-a su direktori imali jednu jako zanimljivu ideju, a to je da me prijave bez mog znanja. Nisi imao pojma. Ne, nisam imao pojma. Niko mi nije naterao, svoji direktori prijavili bez mog. Dokada nisam prošao zapravo, kada su svi krenuli da me čestitaju, majka me zove, zove me Burazir, zove me drugari, ja odem kod njih u kancelariju i pitam ovi o čemu se radi, oni kao, čestitamo.
Pa lepo su ti smestili. Se, da, jesu, jesu. Tako da ovaj, mislim da je i tako najbolje. Sve što se nešto očekuje i nekako, mislim, da, treba da se sprema. Kad se jednom prođe, onda se sprema. Sad smo ozbiljni, ali tad... Dobro, ovaj, gotovo sad. Tad je bilo, da, povuci, potegni. Bože, ovaj, nisam planirao ovo, ali mi se jako sviđa gde sam sad. Kakav je Luna Park? Ko je radio Luna Park? Šaren. Šta će nama doneti od emocije? Želeo bih da pozdravim Pakišu, Slavka, Rozija, sebe. To je ekipa koja je radila. DJ, tako je. To je ekipa koja je radila s ovom pesmom. Tako je. Luna Park, čuo sam u refrenu, kaže sad te vodim Luna Park, tako nešto. Tako je, tako, tako je. Ima, mislim, raznih nekih ovaj, motiva Luna Parka. Malo je i ovaj, dvosmislen tekst, ali to je na publici da interpretetira. Da li je to tvoja neka muzika koju voliš da slušaš, voliš da izvodiš ili si namenski, ste namenski pravili pesmu za Euroviziju, pesma za Euroviziju. Šta je od toga? Kažem ti, čudno se desilo jer je to jedna pesma koju sam ja otpevao svom drugaru Pavlu, koji je napravio pesmu i Slavku. I onda smo morali malo da je korigujemo da bi meni više odgovarali. Ja moram uvijek da umešam prste u sve što radim. To je moj jednostavno zanat. Tako da, pesmom smo zadovoljni. Ja sam prezadovoljan pesmom. Na početku sam bio... Imao sam par nekih pitanja kako, šta sad. Međutim, Darko Dimitrov koji je radio na aranžmanu, on i ja kad smo se sastali u Skoplju, to je tako kliknulo, počelo je da ide svojom putanjom i da primi neki zvuk nečega što sam ja voleo kao klinac, a to je Britpop, Britrock i tako to. Prilagođen tebi Luna Park, tako ćemo ga nazvati. Sve mora meni da bude prilagođen. No, dobro, imaš pravo. 27. ili 29. Ko je polufinalno veče? Ti biraj, iskreno ne znam. Ne znam. Možda i najbolje, da znaš. Kažem ti, ovo je tebi izgleda sve slučajno. Tako je. Svi kandidati znaju, ti ne znaš, možda je to znak. Pusti to sad. Da, mislim da nije sramota, ali stvarno ste me sad stavili u čoše. Nema veze. Luna Park i Scena Žarenice tvoje. Da, neka gledaju i prvo i drugo polufinale pa ćete vidjeti. Tako je, molim lepo. Možda sam već prošao. Možda se ovo već dogodilo. Džordži, izvoli. Džordži, na sceni za vas. Luna Park je pesma, tako? Tako je. Kad se budim, a u glavi mi je Luna Park i kad zažmurim vidim obrise tvog tela i ako mi se ljubi srce ostaće u modricama. Šećerna vuna se topi po prstima, a ja pokušavam pogledom da fokusiram te. Odvešite sad u Luna Park, bar na trenutak da zaboravim na tugu i taj najcrnji mrak. Dok šećerna vuna se lepi po prstima, a ja pokušavam pogledom da fokusiram te. S tobom i te. Oh,
Iz Luna Parka vraćamo se. Tako je, i pričamo o tome da je ovo dobro za sve mlade ljude, mlade kantautore, mlade pevače, izvođače, da ih vidi što šira populacija, da ih vidi veliki deo naše publike. Jednostavno, proboj, ko zna, i u nekoj svetskoj karijeri, ali ima nekih koji kažu volimo da pevamo, družimo se, ali ne volimo takmičenje. Da, i onda mi pitamo, pa dobro, šta radiš onda ovde? Ivo, Lorenz, dobrodošla. Ja sam došla kući. da, u dom. Dobro, u dom došla sam došla. Vratila si se u dom. Jeste, da. Tako da ovo takmičenje, sad sam rekla, ne volim da se takmičim, ali volim da se družim sa kolegama i stvarno jako pozitivna atmosfera i mislim da je divna prilika da svako pokaže nešto divno. Ne samo si nam rekla, u Srbiji, nego i onaj koji bude imao priliku da ide na Eurosong. I tebi je ovo kao letnji kamp. Jeste. Ja sam prošle godine bila u revijalnom delu i onda sam bila malo odvojena od svih kolega i nekako svako kao se druži, svi sede za sam stolom i tu ima i kantina. Tako da, meni je to stvarno kao neki letnji kamp. Svi su rekli koliko smo mi godina predstavljali kandidate u Šarenici za pesmu za Briziju. Svi na kraju ističu to drugarstvo, prijateljstvo, druženje, pevanje, zabavu, a ko će pobediti, pa to je sad neka druga priča. Pa da, mislim da se u tom green roomu na kraju osjeti ta energija da je stvarno nebitno ko. Mislim, uvek se vidi na kraju kad god neko pobedi, uvek drugi dotrče do njega da ga kao osveste da se to stvarno desilo. Tako da, jedva čekam. Kod Green Rooma, ako te pitaju čega se plašiš, nemoj reći ništa. Zato što Stefan i Kristina uvijek imaju neke čudne ideje. O ne. Samo kaži, ne plašim se ničega. Ne izazivaj. Ako neko pita u nekom popunjavanju formulara, ne plašim se ničega. Okej, dobro. Nemoj ništa pričati. Ja se plašim krokodila, ali to mislim to ne da će da teško... to ne mogu da dovedu. Da će teško izvesti, ali ako izvedu, svaka čast. Kakav je dom, kakva je pesma, radila si muziku i tekst, je li tako? Tako je, da. Radila sam muziku i tekst i Andrija Gavrilović, Ana Dr, mi je pomogao oko produkcije i svirao trube. On je inače završio trube na Berkliju. Dom je topao, dom je divan, dom treba da se čuva i što smo bolji prema svom domu, to će nama i biti bolje. Tako da mislim da je to pesma u kojoj ja sam dugo živjela u inostranstvu i onda sam se vratila kući i shvatila sam da u stvari zaista najlepše biti kući i da je bitno da to negujemo. Bila si na gošću u Šarenici, znamo tvoj opus, slušali smo tvoju muziku, da li je dom u toj branši ili je posebno paljavljena pesma, što stalno pitan kandidate za pesmu za Euroviziju? Da, dom je, pa to je bilo, prošli put kad sam bila je bio deo albuma, tako da album je bio cijela jedna celina, a ovo je pesma koja, mislim, opisuje svašta nešto i potrudila sam se da ima i neke elemente, jel te, mog doma i odakle sam. I malo tu ima i taj moment da kreće kao balada, pa suštinski ja sam rekla, kreće kao balada, ja sam se rodila ovde, onda ja idem za Berlin. Onda tu kreće, jel te, ritam. Onda posle toga se malo vraćamo na trube, jel sam se ja vratila kući. Berkli. Da, tako je. Divno. Đorđe nije znao ko je polufinalne večeri nastupa, jel ti znaš? Ja ću da vam kažem da je Đorđi sa mnom u polufinalne večeri, pa 29. februara. Ja sam broj 3, a on ne sam sigurna, ali znam da je negde posle mene, da li neka 10. Posle broj 3. Ti si mu najbolji PR bila sada. Ali eto da, čuvam u leđa. Divna si. Slušamo dom. Tvoja scena. Iva Lorenz. Iva Lorenz odlazi na scenu, drugo polufinale, broj 3.
stiže mi ja da ti pokažem šta ima. Toliko za danas od kandidata za pesmu za Evroviziju. Tako je. Sljedećeg vikenda novi kandidati, novih osmora. 28 učesnika ima, ne zaboravite, pesme za Evroviziju 27. i 29. februar. Dva polufinala, 2. marta, tog sjajnog datuma, finale. Da vidimo ko ide u Malme, ko će nas predstavljati. Međutim, Srbija nema samo u Malmeu, na primjer. Ima ih mnogo, znam, u Švedskoj, ali ih ima mnogo i u Sjedinjenim američkim državama, da kažemo. I na Floridi. I zato pitanje glasi gde su i šta ovih dana rade Srbi na Floridi. Aleksandar Žigić. Kada se spremate da sletite na Floridu, prvi put imate osjećaj da ste negde jako daleko. Ali kad dođete više puta, onda sve izgleda kao nešto na što ste već navikli. Tu pomaže i činjenica da sve češće možete sresti ljude iz Srbije i regiona na Floridi, pa je tako za 20 godina osnovano 7 novih srpskih pravoslavnih crkvi. Jedno od mesta da se ljudi naseljavaju je Naples, kao Napulj, na samom jugozapadu Floride. To je grad sa jednom od najvećih koncentracija milionera u Sjedinjenim državama. Interesantno je da ovde neke od najpopularnijih restorana drže ljudi iz Srbije. Tako je restoran Mediterano, koji drži Leskovčanin Miloš Ljubenović, već godinama na prvom ili drugom mestu u gradu po uglednom sajtu TripAdvisor. A Veljko Pavićević iz Velike Plane drži prvi restoran od plaže, The Sales, na glavnoj ulici 5. avenije, gde se rezervacije za nedeljni ručak prave sedmicama unapred. Veliki razlog za naše rezultate je taj što je Naples meka biznis olimpijaca. Velika koncentracija osoba visokih performanci. I momak iz Srbije sve ovo stvari, neka se probudite ujutri, pogledate. Svakog dana se znači probudim i uštipim se da vidim da li ovo i dalje znači san ili znači stvarnost iz Velike Plane do Naplesa na Floridi. Mladi ljudi iz Srpske Mitrovice sa Banovog Brda i iz Kruševca su među onima koji rade u restoranu. Postigli jedan neverovatan uspeh za kratak vremenski period koji smo ovde. Jedan od stvari koje sam najviše naučila je zapravo radi sve kako treba i sve će ti se dobro vratiti. I kako ovde radite sa našim ljudima, da li to je interesantno? Imate u stvari puno ljudi iz Srbije, iz regiona. To je sjajno, ja moram da kažem, zato što svaki put kad vam nedostaje kuća, vi uvek imate nekog svog pored sebe. Veljko Pavićević već priprema otvaranje svog trećeg restorana ovde u Naplesu. Taj restoran treba se zove Sava, da bude mediteranskog stila, ovde na glavnoj ulici u gradu. I, kaže, posjetit će ga na hranu koju je pripremala njegova baka. Specijalno za RTS i Naplesa na Floridi, Aleksandar Žigić. Hoćeš ovako da krenemo, slikom? Ja sam htio da te pitam, ti možeš da budeš ili jesi ili nisi Lukačeva beba? To je neka starija generacija, da, tako? Da, meni je mnogo drago ako jesam i ako pripadam. Dobro. Pa dobro, to je sve nastavak neke priče koje je Sergije Lukač, jedan od ljudi koji je, pa ne mogu kažem, napravio stil novinarstva koji se ovde i dalje koristi, ali je... Možeš da kažeš i osnivač katedre tako za novinarstvo na Fakultetu političkih nauka i pa više decenijski predavač teorije i tehnika novinarstva. Tako je. Jesmo sve lepo rekli, Peco i Slobodane. Sve lepo ste sve rekli. Lepo. Dobrodošli, dobar dan. Bolje vas našli, hvala vama što ste prepoznali zapravo značaj koji naš omiljeni profesor Sergije Lukač ima za istoriju srpskog novinarstva. Tako je. Znači, preporod nekog srpskog novinarstva vezan za 60. 70. i 80. godine upravo je vezan za Sergeja Lukača i naš motiv da napravimo ovu monografiju sa našim studentima je bio zapravo taj da posle 20 godina, evo sad se navršava u novembru, 20 godina od smrti profesora, on je nekako pao u zaborav. Naša autistična kultura sećanja i tu je pokazala svoje lice. To sam htio da kažem, dopala mi se rečenica. Bivši studenti žele da ne padne u zaborav delo Sergija Lukača. To su te Lukačeve bebe. Tako je. I mi nastojimo da sada, ne samo što smo ovo, bi trebalo da bude tek početak. Da recimo, neki amfiteatar, neka ulica, neka novinarska nagrada dobije ime ovog sigurno najvrednijeg čoveka za srpsko i jugoslovensko novinarstvo. Pa Prometeja novinarstva, lepo ste napisali ovo na ovoj monografiji Slobodane, jer onda možemo da imate divno ime prvo to da kažemo. Tako je, to da stavimo tačku na to obavezno. Najlepše na svetu. Jel možemo onda da kažemo da je ovo pisani spomenik?
Pa jeste, ali i više od toga, budući da smo mi posredno hteli da postignemo i još neke od ciljeva, to je da na neki način reafirmišemo taj njegov odnos prema novinarstvu generalno, ali i prema životu. Ja bih najpre da pored toga takođe istaknem da u svemu su učestvali i naši studenti, što je jedan autentičan pristup edukaciji novinara koji mi gajimo na našem fakultetu, koji je minule godine, to mlada ustanova obrazovna, koja je minule godine napunila 10 godina postojanja, ali je već izgradila svoju poziciju na neki način upravo u tom domenu edukacije novinara i samim tim i oni su na neki način koautori ove monografije. I iako mi nismo, pa ni ja prvi, nismo imali priliku da učimo direktno od Lukača, ono sve što smo usvojili kroz svoj teorijski i praktičan rad, dobrim delom dugujemo njemu. I ja bih se nadovezao na reči kolege Petrovića, iako možda je to trebalo i ranije da se dogodi, ja bih rekao da nikad nije kasno da se uradi ono što je ispravno. To je kultura sećanja koju moramo svi zajedno. Tako je, a to je neki naš moralni dug. Pazite, u 20 godina koliko je profesor Lukač radio na fakultetu, izveo je 17 generacija, preko 1000 novinara. I oni su se, kako je lepo rekao Milan Milošević, bivši Ninovac, i vrhunski novinar i bivši student profesora Lukača, oni su se kao biseri rasuli. Sad zamislite tu taj apsurd da toliko novinara, svi su, nemate ko vam neće reći da je ostao veliki dužnik profesoru, a onda mi čekamo 20 godina od smrti da se neko seti i da taj moralni dug krene da odužuje. Na, te bisere, sad ste mi dali dobro šlagvort, ja sam kada da kažem, kako te bisere da zadržimo ovde? Jer mnogi već godinama su kinili na novinarstvo. Da se to pretvorilo za južnjivu za nekim klikom, za južnjivu za nekom ekskluzivom i da se ne vodi račun o onoj suštini. E pa vidite, ključ pojave ove monografije upravo u reafirmaciji principa novinarstva i života kojima nas je učio profesor Lukač. Zašto je on značajan između ostalog? Zbog toga što je on svoje sve principe ličnim životom potvrđivo. Znate, danas je to jako retko. Teško. Retko, bravo. Pa promenila se profesija, ali šta ćemo još saznati o Sergiju Lukaču iz ove monografije Slobodane? Da je bio i sportista i atletičar. Tako je, što mnogi možda danas ne znaju. Ja to pamtim, taj deo i da je za one koji su recimo primarno zainteresovani za sportsko novinarstvo, da je zapravo on potekao iz te oblasti novinarske, ali da je i tu temu sporta i sve o čemu je pisao vezano za sport tretirao iz nekog šireg društvenog rakursa. I to je nešto što je on vrlo autentično možda među prvima radio i što danas i tekako fali širem i sportskom novinarstvu posebno. Tako je. Ali i u domenu univerziteta i edukacije novinara generalno, da prosto se dođe do nekog zdravog spoja teorije i prakse, što je Lukač, kao što kolega kaže, i svojim likom i delom dokazao i pokazao. Da, divni su vam naslovi u monografiji od novinar tih bisera i beba do štampe kao najbolje škole Nina vremena, samopouzdanja, elegancije. Ana, osedeli smo u novinarstvu, dakle nešto smo naučili. Pa to je na ponos i čast, Peco. Pa jeste. U svakom slučaju, šta je zanimljivo, evo i za vašu emisiju koja je pretežno zabavna, da ne uozbiljimo previše. Ali i novinarska, nemojte, molim tako vas. Tako je. Ali evo što je zanimljivo iz biografije profesora Lukača. Naprimjer, 36. godine učestvovao sa svojim ocem u jednom reliju koji je organizovan povodom olimpijade u Berlinu. I lično se rukovao i oni su pobedili u tom reliju i on se lično rukovao sa čuvenim gospodinom Goebbelsom i još čuvenim gospodinom Hitlerom. Onda je bio prvi koji je doneo kanu na rasklapanje u Mostar. On inače sebe smatrao Mostarcem i njegov otac prvu fudbalsku loptu u Sarajevo. Tako da su to... Onda je on, recimo, bio na sahrani kralja Aleksandra kad je ubijen 34. pa je učestvovao u demonstracijama 27. marta 41. pa je doživeo bombardovanje u Beogradu, pobegao u Mostar i tamo su, naravno, nacisti bombardovali. Tako da je i na kraju ranjen na Sremskom frontu. Tako da pogledajte kakva je tu biografija bez ovog novinarskog imidža. Čitaćemo ovu knjigu. Mnogo vam hvala. Hvala vama. I hvala puno. Kratko možemo sad kažemo šta ćemo gledati u nastavku. Hoćeš da najavljuješ Puž?
jednu nevaljalu princezu. Nevaljala princeza nam stiže iz Puža. Tako je, ali jedna muška ekipa priča o nevaljaloj princezi. Marko Jovičić, reditelj, i glumci Stojan Đorđević i Nikola Dragašević. To će biti interesantno, naravno. Ali pre njih reklame. I dalje pratite Šarenicu Radio Televizije Srbije. Hvala vam na tome. U nastavku... Kako mi kažemo, red priče, red muzike. Tako je. Muzika, Mlađan Tošović i naš narodni ansambl. Podelili smo i mi mnogo toga u ovih još malo, pa celih 6 godina Šarenice. Skoro, biće 2. marta, tada rođendanska proslava Divan dan, Divan dan. E, sada, šta si mi rekla da je, kako se zove knjiga? Knjiga se zove Grešna žena. Grešna žena. Tako je. To, a sad kako, na kom jeziku? Ali preozbiljno zvuči. Jel preozbiljno zvuči? Pa preozbiljno. Ali, pazi, obzirom da autorka, kaže, živi u Beogradu, Soko Banji i pomalo širom sveta. Jeste, ali je ova knjiga na pirotskom. Ali neće nam trebati prevod, ja mislim. Neće sigurno, ali kako je sad to pitanje? Dušice, dobar dan i dobro nam došlo. Dobar dan, bolje vas našla. Grešna žena. Žena? E, hvala na ispravci. Timočko-lužnički, je li tako? Je li ovaj tako kroz celu knjigu? Rizinsko-timočko, da. Kroz celu knjigu Grešna žena o rati.
Cela knjiga je na pirotskom govoru, jednom od najlepših i najstarijih srpskih govora. Dobro. Kako je nastala, zašto je nastala, dakle, ideja? Grešna žena govori, kao i sve moje knjige, tema nađe pisca. Grešna žena me našla i ja sam joj omogućila, dala sam joj reč, a od kako sam joj dala reč, ona ne prestala. Nije prestala da govori. Pored toga, ona je predstavljena kao žena, stožer porodice, žena, majka, njen psihološki, moralni lik, ali pored svega toga ona je žena. Da. Ana, ima pitanje za vas. Je mogu da pogledam samo knjigu i da nađem neki odlomak pa da vidimo kako se to čita? Tako je, možeš i da pokažeš. Ne, da vidit ćemo polako. Kolege. Dušica ima mnogo humora, to je sigurno. A je li ima napamet nešto? Je li ima nečeg što je mitsko, fantastično, karakteristično za taj naš jug? Da, drugi tok u romanu je magijski. Jer grešna žena sve vreme orati, priča na različite teme. Nekom sagovorniku koji je tajanstven. Taj magijski deo ide kroz celu knjigu. Uh-huh. To je glas autora, sveznajući pripovedač koji takođe govori pirotski. Na kraju se ta dva toka sliju u jedan i čitaoc vidi sa kim je to razgovarala grešna žena. Da. Magijsko je naravno prisutno i jedan... Tu je puno i etnologije. Ima činjenica etnološka. A ima, naravno, ali govor, pirotski govor, zašto? Pitali ste, pa prvo zato što ga znam, a drugo, šteta je da se ne zabeleži, ali je to odraz mentaliteta tog naroda. Govor, ono što je, on je tako složen, slojevit, bogat, da na kraju knjige je rečnik. Ali ako ja dam knjigu da vi čitate, rečnik vam neće mnogo pomoći. Rečnik je ipak za one koje znaju. Moralo bi da se napravi prevod. A toliko je teško prevesti sa pirotskog. Ovo, Boga mi da. Aj, probaj. Htio sam prvo da vidim da pročitam ja, a onda da pročita naša gošća. Međutim, ne može. Kad je napisano na pirotskom, to mora. Čiji je pogolem? Dobro. Mi smo, da, i natljiv narod, a žešći smo oganj. Za toj će ti, i opričam, odi kinešći zid. To je pogolem zid. Ali ček je polka da oprajam. E sad, draga moja, da te pitam nešto. Da li ti znaš šta je... Čekaj, gde nađoh malo čas. Sa k je bilo. Sad mi pobeže to. E, nije. Dobro. Ajde, dok ti nađeš da nam Dušica ovaj nekoliko rečenica izgovori kao najlepšu pozivnicu, u stvari, da pročitamo grešnu ženu. Ja mogu da vam kažem kratko kako se grešna žena... Bio je dan na zaljubeni, a to je Sveti Trivun. Evo, idemo mu u susret. Zato ću to i da pomenem kako se provela jedan dan na zaljubeni kad je bio. Pa ću ja to ukratko da kažem. Nekoliko dana pre toga njen obrad, a muškarci iz Pirota su mi najavili osnivanje grupe podrška za obrada. Ne znam zašto, ništa nisam kriva. Pravda za obrad. Da. Obrad celu nedelju leži pašće, stenje, boli ga grbina. A tija dan, nekoliko dana predi dana zaljubeni, ripnul se sa bale iz krevet, razvrckal se po sobu kako jelen trećak. Gledam ga obrade, kakvo ti je, pa manula li te grbina? Ženice moja ubava, ja danas čidem u drva. Kakva drva, do jučer ležiš, noćom se ne sečaš ženu što imaš, sasi se se tilza u drva, čideš u drva. Ali to je muško kad zapne, ne prepravlja se. Dogovorili se, čidu se s komšiju Stojiću, će dojdu drugoselci i tamo će bude druženje, jedenje, pijenje, znamo drva branja da nema ništa da bude. Koji bere drva u sred zimu i pln dvor sa zdrva? I šta se desilo? Ona je uglavnom rešila da proveri o čemu se radi. Dobro. I čidem ja po njih. Ako je ubava rabota, čim se pridružim, na obradić nema da je milo, ali ja ću se uz jedenje i pijenje nema da odrečem. A baš da vidi ona o čemu se radi. Kroz šumu znajemo koja su branjište, najdođi. Uvatila sam dži na licino mesto. Smejanje, cvrkanje, skara raspalena,
traktor prazan sa zdrvarku kako vampir stoji, komšija Stojča i Perka, odavno si njim ide reč, ono da vaca na raspuštenica nekađi, a ovija mojti starostrižlja, deda uz goveda se prikale mil se s njih, i Zorka onaja mlada raspuštenica od kraj selo, od kako se razvede što je kako teritorija oslobodena od okupaciju, može svaći da pristupi. I on se s nju došel da proslave dana za ljubeni nekoliko dana popre, pa posle kad bude za rezoja da se idu u Lozje. Šifra drva. Ovaj, ko nije razumeo da kažem nešto, gledaoci sad naši sa juga uživaju, a oni koji su u inostranstvu i gledaju ovo iz Pirota, oni plaču sad na ovo. Od sreće, da vam kažem, ali od tuge za svojim krajem. Međutim, obradali boleše klk ili klkovi? Šta sam rekao? Kukovi su ga bolali. Jeste, klk ili klkovi, a ne grbina samo. Molim lepo. Samo kratko, još Dušice, koja je ovo knjiga po redu? Je li treća? Ne, ovo je 10. naslov mojih novo objavljenih knjiga. Ovo je u izdanju Narodne biblioteke Pirot. Imali smo i fantastičnu promociju. Knjiga je već razgrabljena. Razmišljam već u drugom izdanju. Imam romane, pripovetke, izdanja na stranim jezicima u drugim državama. Zona Zamfirova, šta je bilo posle? Dukat i Divlji Pelin u drugom izdanju. Sveti Ćirilo i Metodije. Ekranizovana, snimljen je film po njoj. Gozba kneza Vladimira Ćirilo i Metodije koji je nagrađen u Rusiji. Moje knjige o Romima. Znači imam i duhovne, imam još knjige na dijalektu i ispovest zone Zamfirove. Znači po istinitoj priči koja je zaista bila zona. I kad ona govori niški, ovo je drugačije, pirotski, a ona kaže... Pobolje da mi je bilo kako su mi pisci pisuvali. A, znači nije bilo baš tako lepo. Eto, nije život bio drugačiji. Mnogo vam hvala, Dušice. Divno smo se družili danas. Hvala vama, bilo mi je zadovoljstvo. I vez na vez, jel može? Sad gledamo kud? Sad gledamo spasovdanski vez iz Drenovca.
Ovo je bilo majstorski, da ti ja kažem. Ovo je bilo ropota na kraju, a strnđanje je bilo u sredini. Strnđanje je ono što nije bilo za vreme korone, nikako dozvoljeno se igra, da se tu okreću jedni kad drugima blizu su, pa onda to. Međutim, prošli put je ona odala kakva profesorka, kakva je ove desetke, ja sam vam kažem, rekla ovako, kaže, gleda, ovaj folklor srce vi igra. I ja kažem, ajde među ih, međutim, da, ne. Da, polako, ne. Pred penziju tamo. A da, pred penziju. Ali si mnogo mlađa od mene. Dobro. Kasnije si se rodila. Čega se ja sjećaš? Sam bio, nisam, ne mogu se sjetiti. Ja sam bio tad mali. Dobro. Mogu nakon kroz neke varijante kad su automobili igrali autobol. Čudna utakmica. Znaš, ali sigurno sam da znaš gde je bilo. Na Tašmajdanu. Koji su igrali, koji su igrači? Koje... 10 fića na terenu. Fića, to je zastava 750. Tako je. To znam, sigurno da znaš. A znaš ko je bio centarfor? Ne. Znaš, garantovano. Razmisli. Nije Floyd. Jeste Floyd. Šalio sam, naravno, Floyd bi mogao da igra centarfora u toj priči, Branimir Mitrović. Jedna divna priča i kažu spektakularno bilo na Tašmajdanu tih 70-ih. U to vreme vraća nas Zoran Nikolić. Vrhunska atrakcija na Tašmajdanskom stadionu nekada je bila ogromna fudbalska lopta koja je jurilo 10 fija. Krajem 70-ih autobol je bio spektakl u kojem su učestvovali naši najbolji vozači. Među njima i Pavle Komnenović, neprevaziđeni automobilski as bivše Jugoslavije. To je jedna manifestacija koja je, nažalost, neponovljiva. Drugim rečima, to je igranje fudbala sa automobilima i odatle reč autobol. Tu priču i događaje je smislio pokojni Branimir Perić zvani Džo. Idemo u crveni signal, to je nekad bila autoškola velika koja je imala preko 150 automobila i na Carevoj Ćupriji tamo kod hipodroma bilo je bar 150 fića otpisano. I ja kažem, dobro, šta sad? Kaže, sad idemo kod ove desnice, koji je bio tada direktor crvenog signala i da nam da 22 fića. Odemo mi kod Jove, kaže odlično, da idite na Staroj Ćupriji, uzmite 22 fiće koje su bile bele. Svojevremeno je vozač na jednoj pumpi u Crnoj Gori upitao koliko mu vremena treba da stigne do Cetinje. Odgovor je bio jednostavan. Pa i Komnenoviću treba 17 minuta, a tebi oko sat i po. Šta smo radili? Mi smo sa tih fića prvo poskidali šofer šajbne, bočna stakla, zadnje staklo, farove, branike, migavce, sve ono što nama nije trebalo. Trebalo je zatim osmisliti i borilište. Tašmajdan. Odemo na Tašmajdan, tamo u njihovu direkciju, kažu oni, perfektno, strašna ideja, bravo. Ajde, uđemo mi na teren, pogledamo šljaka, ono fino, malo moše šlajfuje da se zanose automobili. Šta ćemo sada? Fudbal. Kako fudbal? Pa kaže, fudbal mora napravimo. Kaže Joe ovako, idemo u Komina Sport, oni će da naprave fudbal. Pravi fudbal. Koji je bio, pa možda jedno tako, metar i 20-25. Od kože, crno-belo, kocke, a unutra gumeni šlauf, ili tako unutra, koja je naduvana na 3,5 bara. Praktično, ko pravi futbol. Kako je taj futbol leteo gore, dole? Pa to je bio cirkus. Kako ćemo golove? Ajde da nađemo bravara koji će da napravi golove 7 metara puta, ne znam, 2,2 ili 2,3, koliko su ovo mrežo, sve to napravljeno. I ti golovi nisu bili montirani na kraj terena, nego malo ispred, kao na hokeju. Tako da su fiće mogle da idu i za gola. Tako je u stvari počeo taj autobol koji je za mene tada bio nešto fantastično jer je on skupio minimum 10.000 ljudi. Vi stvarno nemate pojma kakav je to delirium tremens bio kad je ta velika lopta uletela u gol. Ono 10.000 ljudi biće go. Jedan tim bio je Crvena zvezda, a drugi reprezentacija Beograd. Prefarbali su polovinu automobila kako bi se razlikovali. Ja sam igrao za Zvezdu. I uglavnom je Zvezda pobeđivala jer su automobilisti koji su vozili za Zvezdu, da ne nabrajam sa sva imena, bili malo spretniji. Danas to nema šanse neko da ponovi. Ne postoji taj entuzijazam. Ne postoji prvo Branimir Periđo. Drugo, ne postoji taj entuzijazam tih takmičara svih, uključujući i mene. Neki čak i nisu živi, nažalost. Da napravimo to, to bi bilo fantazija. 1903. godine, kada je prvi put automobil ušao u Beograd, legenda kaže da su se gosti lokalnih kafana razbežali jer su vidjeli nekakvu čudnu kočiju bez konja koja pritom pravi vrlo pristojnu buku. No, od tad smo se migrali sa automobilima, a oni sa nama. Ovaj naš autobol bio je očigledno kulminacija te igre koju eto starije generacije sa zadovoljstvom pamte i danas. Thank you.
Najavili smo priču o jednoj nevaljaloj princezi. Ja sam kažem da si ti princeza u šarenici. Pa hvala. Da li si nevaljala i da li ima nade da ćeš izaći na pravi put i postati dobra princeza? Ne, ja sam dobra princeza, a oni mi uopšte ne deluju ni kao princeza, ni nevaljalo nešto posebno. Ne znam o čemu. A tebi? Evo smeju se. Pa nije pitanje. Stojane, šta je smešno? Ne, ja verovatno delujem zbog ove brade, još uvijek nevaljalo. Ali Branko mi je prvi put, na prvi probi kad me vidio, rekao mi je princ, je li tako? Da se obriješ odmah. I ja sad još uvijek se nisam obrio zato što gledamo snimke stare predstave gde Čuča... Milan Čučilović igra princa. Ali sada Čuča igra kralja. I onda Dimi koji nam priča ko šta radi, onda on nama priča, e, ništa, sad ovde je Čuča. Kaže, kako je Čuča tu kad je Čuča ovde? Tako da ja sam rešio da i dalje ostanem neobrijan da se bune, pa da vidimo, da se ne bune samo ja. Kako si krenuo s ovom pričom, ja sam neobrijan, mislim sam rekao, ne može princeza da bude neobrijan. Ne, ne. Ali princ, ne sme ni princ. Pa ne sme princ, isto mora da bude... Mora uljuđen i uređen. Čisto i obraza. Stojan Đorđević, na drugoj strani Nikola Dragašević i Marko Jovičić. Jedna divna ekipa iz Puža. Iz Puža. Da. Glumac ili dejte? Ne, ja po vokaciji reditelj. Reditelj, ali si glumac. I dekorater, i mikromani, i sve. U ovoj predstavi sve. Zato što, ova predstava je rađena sada je u martu 25 godina od premijere. Aha. Ovo je obnova. Obnova da. Predstave i u stvari je smena generacija. Jer prosto je predstava toliko zahtevna, to je jedina predstava, mislim, u dečija koja je dobila nagradu Bojan Stupica. Carca je dobila nagradu za režiju. Molim aplauz za tu sensaciju nagradu. Molim te, kad odmah sada nam kažeš koliko u tebi i odgovornosti i emocija i onako verovatno svega pomešanog, Caca Aleksić je u pitanju njena predstava. Ja sam... Jel ti teže dodatno? Kakav je izazov? Inspirativnije mi je zato što ja sam odrastao u Pužu. Od treće godine sam u horu Pužića i onda tako stasavao kroz Puž, Branko pisao uloge posebno za mene, pošto je Branko napisao 44 komada više nego William Shakespeare. To isto ljudi ne znaju. Ali, i onda sam, već znam na pamet gomilu Puževih predstava, replika i ostalo. Tako da kad smo dobili ovo, samo je zahtevno, jer na Puževoj sceni koju znamo svi kolika je Pužova scena, ti odjedanput imaš nekih 15-ak ljudi. I svi. Šerpelonci. Sva muzika u stvari. Svi sve sviraju uživo. Nema playbacka, nema ništa. Sve se svira uživo. Svako od nas ima poseban instrument. Od cuk flaute. Evo, čovjek mora naučiti da svira cuk flautu koju nikad u životu pre toga nije uzeo. Pa do Nikole koji... Ja sviram, mi to zovemo redaljka. Pošto je to rende i onda ga mi vučemo preko. Tako da je jako zanimljiv instrument. Pritom idu i neki pokreti u sto, koreografija, slušanje, hvatanje postupaka, pošto je ovo slapstick bajka. E, šta znači to? Objasni nam. Pa spoj slapsticka i bajki. Tako da ima dosta gegova, gestova. Slapstick je poznat ljudima kroz Charlie Chaplina i... Zbog štapa, mislim. Pa dobro, zbog štapa, ali uglavnom zbog gegova i zbog postupaka koji se rade, pošto mi glumci smo po prirodi ovako malo prečni. Onda je veliki izazov ući u predstavu gde nema mnogo reči. Ima samo 200 reči. 200 ukupno, sve skupno. 200 ukupno reči i onda je sve kroz postupke, kroz... Kad je on rekao da morate da pevate i svirate u isto vreme i da se gegate i ostalo, jeste pobegli napolje iz pozorišta ili ste rekli... Nismo, mi smo prilili u pozorišta. Mislim da ni jedna predstava nema taj, baš zato što vi gostujete u raznim državama, imate titl i ostalo. Ovo se igra na izvornom, to je maternjem jeziku te zemlje u kojoj gostujemo, zato što to je na tih 15 glumaca, kad se podeli 200 reči, svako treba nauči po 10 do 12 reči. Pa to je za mene. Pa to bi mi uspeli. Mi trenutno spremamo srpsku verziju, to je obnova je 10. je premijera, 10. i 11. februar i 25. u 12. i 17. svakako u Pužu, bit će i u martu. A već počinjemo, čim ovo izađe, počinjemo da spremamo na kineskom i na mađarskom, jer treba da gostujemo. Samo da pitamo princa šta ćemo mi s tom princezom? Je li mnogo nevaljala, je li razmažena? Pa dosta je nevaljala princeza, mada koleginica Suzana Lukić je super. Ona je princeza. Meni je bilo bitno da nemamo neke gabaritne princeze. Srećom, lagano je. Imam dosta i koreografija gde nosim princezu. Tu je dobra, tu nije nevaljala, tu mi pomaže. Nikola, imali smo i tebe da nešto pitam, ali smo potrošili svih 200 reči. Sve ste potrošili. Hvatili smo da si ti nem cijelo ovo gostovanje. Nemaš ništa da kažeš sad ovde. Ti sviraj. Koje je tvoje uloge, decina? Ja igram, to jest uskačem umjesto veličanstvenog Peđe Filipovića, uskačem u dvorjanina, tako da uslužan servilan svima.
i to je vrlo, vrlo jedna zanimljiva uloga. Znači ti nemaš ni jednu reč? Ne, imam dok ne zamenim. Od 10. februara. Orjani odgovaraju? Odgovaraju. Tako je, svi, ovde je specifičnost, svi imaju po 10 uloga, ne po jednu. Datum. Od 10. pa nadalje, februara. 10. 11. 25. u 12. i 5. Bravo. Pozorište Puš. Hvala vam, ljudi. Draga moja, kad bi neko meni dao 200 reči dnevno ili za ovu emisiju... Ti imaš 200 reči u jednom obrtaju u sekundu. Ja bi umro u 3. minute, mislim. Da, danas nisi bio mnogo nevaljao. Hvala vam, svi ste bili dobri. Časa pioniška. Za kraj ove šarenice, Mlađan Tošović, mi se družimo sledećeg vikenda. Naravno, pozdravlja vas cijela ekipa. Doviđenje. Ostavi me ako hoćeš, ali sreću naći nećeš, tamo gde si tugu sela. Ostavi me ako treba, ali nemoj da se vratiš, kad te tuga bude lomila. Jako ću sad, još dok sam mlad, ću sad, još dok sam mlad, da ti ljubav svoju dam. Jer kasno je kad ostarim, kasno da te sve što hoćeš ja razumem, tvoja mladost sada traži, kao leptir da poletiš. A kad svaki cvet dodirneš, iz svega ti bude dosta, nemaš više gde da sletiš. Ja hoću sad, još dok sam mlad, da ti ljubav svoju dam, jer kasno je kad postarim. Kasno da te zavolim, ja hoću sad, još dok sam mlad, da ti ljubav svoju dam. Jer kasno je kad postarim, kasno da te sam, još dok sam mlad, da ti ljubav svoju dam. Jer kasno je kad postarim, kasno da te zavolim. Ja hoću sam, još dok sam mlad, da ti ljubav svoju dam. Jer kasno je kad postarim,